pravde, nekako računam da je. A šta ćemo ovaj znak? Evo se vraća, znači tamo ne može više. Evo to je to. Tu pa desno Nikole Tesle ili od tuda iz Kneza Miloša kroz Slavonsku. Ovde desno. Znači sad ovde pa ispod Sarlaka, pa levo, pa tamo ispred bolnice. A sa ove strane ne mogu da idu prema bolnici. Ne. A? Ne, ne. Ne. Znači tu je sad glavni saobraćaj. Za bolnicu. Evo, čuli ste. I ovo je skoro spremno, ima tu još neke finese, reče dečko. To je treći deo u mojej podjeli. Dakle, od semafora za bolnicu ne možete. Sad ćemo da vidimo. Ovo su praktične informacije sa lica mesta. Ovo je drugi deo. Tako ga ja delim da bude lakše vam. Ovde se trotoar završava, tamo je levo potok. A ovde možete da idete tako desno, pa tamo okolo prema Gnjilanu, pa izađete na put za bolnicu. Dobro jutro! Dobro jutro! Sreća, sreća rad! Hvala! Da ste živi i zdravi! Ne znam da li ima dolazi. Mosta pa levo ispod Sarlaha. Izađete tamo na onoj raskrsnici, desno za Gnjilan, levo za bolnicu. Teška mehanizacija. Bio sam u pravu kad sam ovo nazvao veliki radovi. Evo, gledajte. Sa sve drumovi nisu ovde poslali. Bio sam u pravu kad sam rekao da su evropska firma.